Dobro jutro. Mislim da je nekih 11:30. Ja idem da se slikam sa Dimitrijem. U 1 imam sastanak u Šeheru. U 2:30 idem da stavljam filere. I onda posle toga ništa nisam zakazala, s obzirom da ne znam u kakvom ću stanju biti, da ću moći da im, da ću biti mnogo crvena, da ću možda biti malo natečena, modra, ne znam. Tako da sam ceo dan stavila na hold, iako bih voljela da uspijem da ostanem da malo ležim i gledam serije i spavam i da odgovaram na mailove i moram da šaljem mailove neke za Fashion Week još. Tako da, u svom sumarom idem u četvrtak u London, definitivno. Jedva čekam, jako se radujem. I tražimo jednu treću lokaciju po redu, s obzirom da se meni slike uopšte ne sviđaju. A na sve to i kiša pada. Kiša boji malo za kišu, nego ne. Totalno sam grumpy od jutra, znači uopšte mi nije. Tako mi je to kad sam na Skype-u za 5 ujutro, znači sramotno. Sram me bilo. I ove naočare mi ne stoje, ne gde su mi crne naočare, ničeg mi nema. Daj mi te. Ne mogu da radim takve crne gde su. Evo je već bolje. Evo doktorka, kažite zašto sam ja uopšte ovdje, pošto meni vjerojatno niko neće verovati da ja nešto treba da radim na sebi. Dobro, kad si danas došla da smo radili hijaluronske filere. Sada ja objasnim šta su to hijaluronski fileri. To su preparati koncentrovane, znači hijaluronske kiseline, providan jedan viskozan gel koji je neanimalnog porekla i služi nam da bismo remodelirali lice, da bismo uvećali usne, popravili borice, a kod mlađih ljudi da bismo ublažili neke asimetrije. Odlično. Sa koliko godina je preporučeno da se počne sa filerima? Znači, tu u principu ne postoji neka starosna granica, zato što je to potpuno prirodan preparat. Znači, naš organizam hijaluron ne prepoznaje kao neko strano telo, nego je to prosto, nalazi se u sastavu inače naših vlakana i naše kože. Znači ne postoji striktno neka granica, obično ne radimo ljude ispod 18 godina, ali ako postoje neke asimetrije, svakako da je bolje doći uraditi hijaluron nego biti nesrećan ako si asimetričan zbog nečega. Dobro, i vi smatrate da ja ipak trebam to da podignem, što mi smeta, jer sam ja vama tačno pokazala šta i kako. Da, zato što nema veze ti imaš 24 godine, imaš prelepo lice, ali to se vidi da prosto postoji ta tendencija da ćeš ti u jednom periodu života, ako ne budeš stavila hijaluron, imati jako izražene nazolabijalne brazde, to su ovi koji idu od nosa do ugla usana. I što da ne, da sad ubacimo malo filera i svaki naredni put se ubacuje sve manje, znači mi ćemo prosto zaustaviti taj neki prirodan proces stvaranja bora, par ćemo ga odložiti. I kažite mi, pošto znam da je to najčešće pitanje, da me to pitaju stalno iza moja usta, koliko kubika, odnosno koliko toga se generalno stavlja? Generalno uvek imam taj stav i većina kolega to podržava, da idemo sa nekim manjim dozama. Znači krenemo od nekih pola kubika ili od 0,2 pa dodajemo. Uvijek je lakše dodati, veći je problem kad treba oduzeti. Znači moj neki onako topli savjet je sa što manje krenuti, prosto da se vi priviknete na to, vidite da li vam se to sviđa i krenuti baš sa hijaluronom zato što je on razgradljiv. Pa ako se vama sviđa taj izgled, naravno možete staviti polutrajni i trajni preparat, to nije nikakav problem. Hvala vam puno. Radimo mezoniti, znači podizanje kapka. Malo će Zorana da te zaboli kad uđem, znaš. Sad guranje iglice baš ne bi ti trebalo nešto specijalno da osjetiš. Osjećaš? Nešto. Dobro, znači idemo lagano. Znači isto mezoniti kao i hijaluron, to ti je biorazgradivi materijal. 3 nedelje treba končiću da se razgradi u organizmu, posle toga se stvara kolagen i to je suština priče da taj hirurški konac zameni tvoj prirodni kolagen koji će se više stvarati i lepo će da zategne kožu i da je podigne. Evo ga. Gotovo? To je to. Da. Samo još imamo jednu koja je malo komplikovanija. Mi samo malo obrišemo, molim te. Eto. Odlično. Sad idemo sa drugom, ovako podiže na gore. Bocnula sam zrna. Boli? Idemo na gore. Lagano. Biti oprezni zbog kapilara, to znači često se desi da pukne kapilar. Ili za sada imamo sreće. Odlično sam zrna. Savršeno. Jedna strana gotova. Divno.
to je sad bio proces. Tražili, idemo zovemo skroz ovako. Znači moram da dođem do kosta. Te boli za rame? Ovo je super. Super si. Idemo sad u drugu tačku. Super. I kako ti se čini? Sad da ti izmasira. Kako ti se čini? Ništa strašno. Sve sam mislila da malo više boli. Znaš, dođe se skroz do kosti. To mala igla, nije. Da, super je. Znači da se ti malo postepeno navikneš na materijal koji ćemo mi dodavati. Ćeš malo i osjećaj, znaš, srezanja i... Dosta. Pritiska. Okej. Tebe zvao. Ja sam došla, nezvana, da vidim šta se ovde dešava. Kako se ti slažeš s ovim što se ja bockam? Pa slažem se. Ti si uvek za to. Hoćeš ti da se bockaš? Pa ne znam baš. Onda ćeš da budeš lepša od mene i šta ću onda? Pa ne mogu ja da budem lepša od tebe kad sam te rodila. Ovo je slatko. Biće na oblici ova. Okej, ovo neću. Odličan sam. Voli. Evo, da napomenem da ovo radimo bez anestezije, znači, što je jako hrabro. Odličan si. Sad ide malo masaža. Evo, ako ćeš mi dozvoliti, ja ti mogu. Izmasiram, jedna strana je gotova. Kako je to bilo? Ništa strašno. Možda je ovo gore Jel da? malčice, da, ali okej. Evo, ovo će biti kako gleda. Dobro. Boli to? Malo. Okej. Na drugu stranu. Ne, tebi je, znaš, nisi ti uopšte ovo i pogrešila. Tačno ja ostim kad uđem da prosto treba to da se radi. Što je rano, nego ćemo svaki postaviti sve manje i manje i to će biti savršeno. Znamo, ovo se ne izdrži. Što ideš malo. Što su neke minimalne doze, a znači će ti. Sad malo da izmasiram, dozvolim ovako. Sad ćemo da sedneš, pošto mi je još malo ostalo da vidimo gde treba. A zahvalna si za rad. Ozbiljno. Da. Kako vam se čini Bolucka? A, Malo. Malo više. Ovako. Da, možda smo trebali ići. Da mažemo anesteziju. Šta mislite? To je najbolnije. Ovo je najbolje, samo da završi. Da. Malo iznad To je usneće do Bolucka najbolnije. i ovdje. Odličan ste. Super. Evo, subotite, jako suva i krta koža, zato vas toliko boli. Mi kad tu kožu oporavimo... otpornija na bol. Da. Znaš kako, nije koža sad jako suva i jako krta, zato mi toliko boli, znaš. Mama ti je idealan kandidat za PRP da joj se radi, ono sa krvnom plazmom, što sam ti pričala. Znači njoj bi se koža baš oporavila. i jednostavna apsorpcija hematoma Je tako završila, je da. tako završila. Da. I onda Ja sam ja to da. tada snimala glavu, drug mi je neurohirurg i to je okej, hvala Bogu. Ali E, sam to ću pala, da tebi radim utorak, pas me da. povukao. To je na paž tehnika gdje 1/3 materijala, odnosno minerala, vitamina, koenzima, aminokiselina ulazi pod kožu, 2/3 na kožu. E sad, mama ne sme u principu da se umiva do večeras i da se šminka, da prosto ne Znači, ja skine neću to. smeti utorak, znači da otkažem sve utorak. posle nas. Otkaži, da. Mislim, ne moraš ti utorak da meni dođeš 2:30, ti možda dođeš zadnja ako ćeš nešto u toku dana svoje da obavljaš zbog šminkanja, znaš. Nije sad
sasvim sve jedno kad ću te raditi. Ako ti imaš nešto dogovoreno, znaš. Mislim da Ti nešto to remeti. Samo malo dublje da idemo. Kolicka malo. To inače jako boli, to mi više Ne Pa boli. ima me malo manje opet na bol. Jesam. Ja sam bila bolja. Da, priznajemo. Si preživela? Jesam. Biće mnogo lepo i biće mnogo sreće. I to je najvažnije. I I sad idemo na supu. idemo sad na supicu tu u Karnić. Evo me. Ja već vidim ovdje da je mnogo manje. Stavili smo ovdje nit i to će full efekt biti za 3 mjeseca, ali mislim ne znam, ja već sad vidim potpuno promjene. Ovdje imam mrvu od modrice, tu smo ubriskali malo. I evo sad idem s mamom na ručak, htjela sam da vodim na suši, ali njoj se ne jede suši, odnosno ona ga ne voli. Tako da idemo u Kalinić sa neku čorbu. I završit ću ovaj vlog ovdje, s obzirom da sam 2 sata slala neke mailove i da više ne mogu da gledam na oči. Ovdje imam jednu malu modricu, ovo mi je dalje sve upaljeno od tretmana juče. Jako sam zadovoljna, evo ga ovdje, kao što vidite, više nema onih brazdi i to mi se najviše od svega sviđa. Tako da, toliko od mene, ljubim vas puno i laku noć. Ćao! Kada proleće meni više neće doći i ova kiša znam kad neće proći. Zašto moje suze teku sad kad nisi više tu? Pružila sam mnogo toga tebi, ali uzalud. Zašto moje suze teku sad kad izdao si me? Odneo si zadnje zrno sreće i sve moje sve. Ostaću samo svoga, naći ću spas. Ljubav nije bila svetlo za nas. Znam da si mnogo meni tužio ti, ali ti ne znaš me voleti. Zašto moje suze teku sad kad nisi više tu? Pružila sam mnogo toga tebi, ali uzalud. Zašto moje suze teku sad kad izdao si me? Odneo si sad